Znaš da nam je novi komšija u zgradi, izgleda kuver. Stvarno? Kako reći čovjek da se zove? Mislim da je David. A što mi Davida ne pozovemo lepo da dođe kod nas, da se upoznamo, kao i mi smo novi u zgradi? Pa jesu li to što kažeš, mogu da skoknem do njega da vidim da li kod kuće. Ja, on će nama biti prvi gost u novom stanu. Yes. Samo ako ga zovemo, moramo malo da pospremim. Slažem se, a onda ostaje pitanje ko će da usisava. Hajde da pogledamo šta smo sve dobili uz naš Silver Crest robot usisivač. Pored usisivača, u njemu se nalazi skriveni rezervoar za prašinu. Imamo adapter i punjač za njega, dodatne dve četkice, dodatni filter, daljinski i četkicu za čišćenje robota. Robot idealan za čišćenje prašine i vlakana na ravnim površinama i tepisima. I pre prvog korišćenja obavezno je da se napuni. On se puni između 3 i 5 sati i samo kućište i robot moraju da imaju prostora. Metar sa leve, metar sa desne i 2 metra ispred. Robot koristimo samo u kućnim uslovima, tako da ne možete ga baš puštati u baštu. I koje sve opcije ima? Ima 4 režima rada u suštini. Automatski, za uglove, max modus kad vam je kuća baš prljava i ograničeno polje. Ono što je takođe cool je što možemo da ga upalimo kad odemo iz kuće u suštini. Namestimo ga da krene za 15 minuta ili čak 23 sata i 45 minuta i on sve počne. Pa kako ćemo da upravljamo njim? Možemo pomoću dugmića na njemu ili pomoću daljinskog. Ćeš da probaš? Da. Ništa, prvo uzmemo njega, upalimo ga. I kad se upale ove 4 osmice, samo pritisneš dugme clean i to je to. Kada imamo ograničeno polje sa dosta nečistoća, aktiviramo ovo dugme. Za delove prostorije u kome imamo puno uglova ivica, pritisnut ćemo ovaj taster. Kada je pod veoma zaprljan, max modus program aktiviramo ovde. Za povratak u bazu kliknite na kućicu. Sad možemo da zovemo Davida.